Pre svega, ovu konferenciju za medije smo sazvali u samom interesu radnika Trepče i naravno, kao što sam i najavio, 5. jula u štrajku rudara ispred flotacije u Leposaviću, da će otvoriti Pandorinu kutiju ukoliko njihov položaj ne bude, ukoliko se ne bude poboljšao. Pre nego što krenete, samo da vas pitam jedno, koga vi zastupate? Ja sam politički predstavnik. Ok. Da li ste razgovarali sa sindikatom, jedinstvena organizacija sindikat Trepče, koja je legalna i koja zastupa radnike Trepče? Evo, mi smo došli ispred sindikata, gospodin Lekić je predsjednik, legalni predsjednik. A vi ste, prvo se i vi predstavite. Ja sam Mića Sovrlić, ja sam predsjednik sindikata Društveni standard. Znači, ja zastupam moje radnike, kombinata Trepča. Predsjednik Lekić je cijelog sindikata Trepče. Da li ste razgovarali sa njim? Samo moment, ja sam razgovarao sa mnogim radnicima. Da li ste razgovarali sa njim? Uputili na to. Gospodine Arceljević, da li ste razgovarali sa predsjednikom sindikata? Da li se na poligrafu sad daju ili ne? Ne, nego ste... Mogu li iznesiti? Kako da ne? Možete, izvolite. Ja sam razgovarao sa mnogim radnicima u prethodnih meseci i niko od njih nije, nažalost, izvinite, vas označi, gospodine Lekiću, kao legitimnog predstavnika, kao njihovog legitimnog predstavnika. Ja ne sporim da ste vi legalni predstavnik. A koga su predstavili nekoga? Ali nisu se predstavili kao legitimni. Ne njega, koga su? Jesu li nekoga? U ime radnika. Da, u ime radnika. Koji su se meni obratili. To me interesuje. Zahtevali su da ja iznosim njihove probleme. Jedan od predsjednika sindikata, nezavisnog sindikata, koji je dobio i potvrdu koju imamo ovde od ministarke Darije Kisić-Tepavčević, ministarke za rad i socijalna pitanja, sindikata Nezavisnost, gospodin Radenko Aleksić je danas ovde sa nama, on inače i rudar radnik. Nije rudar. Nije rudar zbog čega? Da nisi rudar, šta ti radi na stativu? Ne ti radi ništa. Ko ti radi? Misteran. Čekaj, jel si rudar? Samo nisi rudar. Nisi rudar. Nije rudar. Radnik rudnika, ali nisi rudar. Radnik rudnika. U široj javnosti to je rudar. Ne može. Radnik rudnika je radnik rudnika i više... Hoćete li vi da obstruišete ovo? Ne. Ili ste došli da zastupate... Pa evo već smo sad... Šta imate da kažete kao predsjednik sindikata na to što stipendija po prvi put, od kad je uvedena, posle 20 godina, 2 meseca nije uplaćena radnicima? Juče je uplaćena. Juče je uplaćena? Da, tako je. Kada sam sazvao konferenciju za medije, ali tako? Ne. A koliko dugo nije bilo uplaćeno? Evo ja nemam taj podatak da je uplaćena. 2 meseca. Da li je istina i da li ste se vi angažovali za povodom ukidanja, linearnog ukidanja 100 evra prihoda vašim radnicima? Gospodine Arsenjević, vi lepo znate da smo mi privredna grana, gde mi isključivo zarađujemo naše plate našim radom. To što odradimo, iskopamo, prodamo, od toga živimo. Nama niko ništa ne... Cijena metala je koliko? Da li neko daje ili ne daje, ja ću iz rezimea da vam pokažem. Ali to je pitanje za menadžment. Sindikat... Aha, a sad pitanje za menadžment. A zastupate, a ovdje se ponašate kao da zastupate menadžment, a ne radnik. Ne, slušajte me sad. Ja ovo znam, zato što sam predsjednik sindikata, ja to moram da znam. Kako se zarađuju te plate i kakvi su uslovi rada radnika naših. Ja to znam iz tog razloga što mi što proizvedemo, kod nas u Trepči, niko platu ne prima. Od nas platu zarađujemo, pa je prima. Mogu ja da završim konferenciju za medije, ono što sam rezime koji sam spremio. Pa vi ako imate pitanja, vi možete da mi postavite. Mnogo pitanja, kako ste vi krenuli, ja mislim da ćemo imati mnogo pitanja. Znate šta, tema je stvarno obimna, 20 i nešto godina, Samo to što ste mi spomenuli, nezavisnost u Trepči ne postoji. Pravo ste, ne postoji nezavisnost u Trepči, zato niste ni vi nezavisni. Vi ste apsolutno u pravu. Pitajte gospodine... Nažalost, meni je žao što vi niste nezavisni.
Vi trebate da budete najnezavisniji. To pretite vi na nezavisni. Pretim, šta znači? ako vas nije sramotno. Pa vi ste intelektualac. Pa ja sam intelektualac, da li moj govor tela uopšte izgleda kao prekid? A šta znači da je povišen ton? Povišen ton da bi me čule bolje kamere koje snimaju. A vi ste kompetentni da li oni čuju ili ne čuju? Da, ja apsolutno imam i svoju kameru ovde i tačno znam. Mi smo došli ovde da razgovaramo o istini i pravdi. Da nismo se pojavili ovog trenutka. Prva vest koja bi otišla na medije je da je čovek rudar, a nije uopšte. I da zastupa rudare. On će sam informišite se, gospodine Arsenije. Čovjek sam da kaže za sebe. Svako odgovara za svoju informišite se, gospodine Arsenije. Kao i ja za svoju. Kao i ja za svoju. Evo sad vi povišenim tonom na mene. Pa da bi me čuli. Hoćete li da vam zamenim sa plastičnom flašom rose da me slučajno ne gađe? Ne, ja nisam agresor. Ja sam više za ljubav. Izvinite, samo možete da vodite ljubav, možemo da imamo... A ne za rad. Gospodine Arsenić, samo jednu, malo nešto. Da bude sindikat nezavisan, to stoji. Ali vi ste pomešali... Da li nezavisni? Pa ja jesam nezavisan, ali nisam u nezavisnost. Gospodin Aleksić je u sindikat nezavisnosti, vi to ne razlikujete. Da li ste, ja razlikujem jako dobro, naziv od... Sindikat nezavisnosti je nešto drugo, a ja sam... JOS je drugo. Tako, JOS je drugo. Mi smo samostalni sindikat. Koje godine ste vi došli na čelo sindikata? 21. Na čelo sindikata. Godinu i jače. 2020. Samo sam nasledio nešto što je funkcionisalo i nasledio... Vi imate po prvi put u istoriji sindikata neko sveto trojstvo, tako sa još 2 pripadnika. Da, ne odlučujem sam, imam još 2 kolega u timu što funkcioniše veoma dobro. Kako to funkcioniše? Odlično. Da li je to po statutu? Po statutu je. Napravili ste novi statut? Tako je, imamo i mi svoj statut. Samo pitanje. Pa ćemo i to da dokažemo. Naravno. Ja nisam sad za ovu konferenciju za medije da se sa vama raspravljam. Naravno, meni je drago da ste vi ovde danas, jer ja sam ove informacije koje imam prikupljao od radnika, prikupljao sa sajtu Prokurimi, iz medija. Šta je Prokurimi, izvinjavam se, šta je Prokurimi? Gde je Prokurimi? Sajt na kome se obavljaju javne nabavke preduzeća. Vi znate da je Trepča od 2008. apsolutno 100% u kosovskom sistemu, iako funkcioniše i u srpskom sistemu. Je li tako? Dobro. Da ste malo bolje podučili, videli šta radi vaša firma kao sindikat, znali biste šta je Prokurimi. Ja se izvinjavam, ne sumnjam ja u vašu kompetentnost, kao što vi sumnjate u moju. Ali dajte vi meni prvo prostora da ja kažem šta ja imam, pa ćete vi onda svoje na kraju, meni je jako drago što ste ovde. Da se čuje i druga strana, treća strana, četvrta strana i tako dalje. Zato smo došli da čujemo da imamo. Naravno. Jer čašijski društvo nas ne interesuje, mi smo direktno iz kombinata i... Da znate da sve što budem danas izneo, ja imam neoborive dokaze za sve to, kao i uvezanost i posto. I ovako. Cilj današnje konferencije nije da bilo kome pročitamo optužnicu, niti da se na bilo koji način stavimo u ulogu arbitra, već jednostavno napravili smo sadržaj u kome ćemo, kao što sam i najavio, 5. jula 2022. godine otvoriti Pandorinu kutiju koja nikada kod nas nije bila zatvorena. Imamo, da kažemo, na hiljade i hiljade primjera, slučajeva i žalbi koje stalno pristižu radnika Trepče. Kao takve nismo mogli sve da ih stavimo u rezime i u dokumenta, već jednostavno uzeli smo samo vrh ledenog brega i ono što je Trepču kao ekonomskog giganta zadnjih 20 godina i više od 20 godina stavilo kao velikog giganta koji je od vitalnog značaja za opstanak ljudi na severu Kosova pretvorilo u socijalne slučaje. Pa ćemo da idemo... To nije tačno. Jesmo li mi u debati, ja ću da iznesem svoje, vi zapišite pa
na osnovu mojih tvrdnji, mislim da je to korektno, tako? Ponašamo se kao gospoda. Tako je. Ja ću preći samo preko tačaka iz ovog rezimea. Naravno, mediji će dobiti rezime A i rezime B. Možete i vi sada dok ja ovo listam da uzmete i da pregledate. Nije nikakav problem. Tako da, sve će biti naravno objavljeno i na našoj stranici. Samo zavisi od tehničkih stvari. Pre svega, ja bih dao, pre početka samog, ja bih dao reč gospodinu Radenku Aleksiću iz sindikata Nezavisnost, koji nam se danas pridružio, da iznese svoj slučaj i slučaj radnika. Naravno, pre početka ćemo dati reči vama, da vi iznesete svoje. Ja mislim da ste već iznali, a da ako želite još nešto Hoću naravno slobodno, ali preporučujem za kraj. Možete li samo Radenko neka mi kaže, da li je on član Nezavisnosti ili je član samostalnog sindikata Srbije? Samo sekund. Molim vas, Ti si član Nezavisnosti. Gde plaćaš članarinu? Samostalnom sindikatu ili Nezavisnosti? Nezavisnost. Nezavisnosti plaćaš? Na koju? Ne plaćam ništa. Ne plaćaš ništa? Kako su njihov člana kojim ne plaćaš članarinu? Oni me ubacili u Beogradu. Evo, bio i Ivo. Tebe su ubacili? Samo tebe? Sa Od 2100 radnika samo tebe su ubacili? Ivana ubacili, on i zamenik. Imam 2 člana, Ilić, Srđan i Đukić. Da. A znaš da po zakonu nemaš pravo da plaćaš 2 članarine? Da ne plaćam ja. Plaćaš samostalnom sindikatu Trepče i koristiš sva prava od samostalnog sindikata. Da ćete da pustite gospodin Aleksić da iznese svoje, pa ćete vi svoje, ja ću svoje. Molim vas, nemojte frontalno tako, neka svako svoje. Gospodin je došao u goste ovde, nema nikakve veze sa našom organizacijom. Jednostavno je čovek koji se obratio i rekao, ja bih nešto da kažem. Kao što ste i vi došli, vam neko zabranio ulazak ovde. Ne, daleko to. Čak napravo. Mogu se izjasniti zbog čega sam ja na čekanje 3. mesec. Znači, rekao mi je Siniša Milutinović, ne radim na poslu. Stipendiju si. Gospodine Lekić. Dobro. I rekao mi je, nek ti plati sindikat. Zbog čega... Ko ti je to rekao? Nino Milutinović. Zvao sam Siniša. Direktor. Znači, rekao mi je, nek ti plati sindikat iz Beograda. Pa čekaj, ja 30 godina radim u Trepči, da sad ja na čekanje da idem. Zbog čega? To razlog. Ja nemam pojma. Znači, koji imam ja ove papire, koji sam nezavisni sindikat, još nisam ni primljen u Trepču da bi imao sve kako treba. Zbog čega me ganja to, koji razlog. Vi znate da u zakonu o radu sad, treći mesec, ja znači nemam stan da platim. Su članovi, to je predstavnici sindikata zaštićeni, tako, zakonom o radu. I da kao takav on mora da uživa zaštitu zakona, a ne da bude, da se nad njim vrši neka vrsta odmazde, jer ja sam gospodina Aleksića upoznao i 5. jula 2022. godine u štrajku rudara u flotaciji Trepča. Jeste pričali pre... Jeste li vi bili? Da li ste vi bili? 4. jula sam bio. Flotacije 4. jula 5. Da li ste bili? 4. jula, da li ste bili 5. 5. nisam, a 4. Kada se odlučivalo. Zašto niste bili sa sebi radnicima? Zato što sam imao 40 dana mom tati. Oprosti. To su privatne to su naravno opravdani razlozi. Zašto vi, gospodine, niste bili tada? Nisam vas video. Gde? Kao član sindikata, predstavnik sindikata ispred flotacije. To se dešavalo, ima tamo predsednik Rato Milović. Šta imam ja da tražim u drugu organizacijnu celinu? Da. Moje pitanje, ja nisam znao. I dobar odgovor je, i tako, to je pravi odgovor. Šta imam ja u drugu organizacijnu celinu da tražim? Pravo ste. Sad izvolite. I nije bio za protest. On nije bio za protest, što bi tražio? A ja sam kao predsjednik sindikata, ja sam morao da odem dole. Morali ste želeli? Želeo sam da odem da čujem ljude, jer meni su radnici u prioritetu. To je razlika, ali dobro, izvolite. Pa eto se obratim zbog toga. Prvo što ne radim... Što ne radiš 3 meseca? 3 meseca. Zbog koje razloga? Zbog, znači, ovog sindikata što sam
A sa tim Ne šta ima? vjerujem da je to ima neke, Pa ja neko- ne vjerujem da to a ima neke drugo- veze, ali ti imaš tamo rukovodioci koji te stavljaju, ne stavljate sindikat ni na rotaciju, niti ti gledaju Molim vas, stimulaciju. ja evo ovdje imam na Znači, ja ne mogu da lično živim sad, da ne Jovan mogu platim Dinkić stan. potpisuje rotaciju. Da me neko, Imamo i znači, dokument. ganja na primjer. Ali Jovanu Dinkiću donose njegovi Jovan Dinkić neposredni lično rukovodioci. potpisuje. Slažem se, on Jel potpisuje lično? Generalni- Jel stoji lično, imamo papire. Ali rotaciju radi tamo njegov Ko direktor potpisuje? Dragiša... Koji su kriterijumi za Vukašinović rotaciju? pravi rotaciju za rudnik Crnac. I on- Predsjedniče sindikata Slušaj. JOS, gospodine Lekiću, koji su kriterijumi za rotaciju? Direktor Koji organizacione... su kriterijumi? Direktor organizacione celine pravi rotaciju. Pa da neko na rotaciji, da je neko na rotaciji 10 mjeseci, a neko ne ide na rotaciju uopšte. Isključivo, nama je prioritet proizvodnje. Da li se Onaj- bavite time? Ne, Zašto ne? ne. Ja Da li neko može da preživi sa 50 evra koji su ukinute posljednjih 2 mjeseca? Nisu kinuti. Da li ste mislili da će, da li je mislilo rukovodstvo da će ovoga puta, kao prošlog puta za ispunjenje zahtjeva, kada sam zahtevao da se ispune zahtjevi rudara, da ćete me omekšati pri otvaranju Pandorinih kutije? Ne. Jednom prevaren čovjek, večito prevaren čovjek. Šta ste vi dobili? Zahtevi su ispunjeni. Pa evo Koji čovjek, zahtevi? Evo čovjek. Plata je vraćena, ja sam Radovanović, ima Evo. radnika rudnika Crnac. Dobro. Plata je isplaćena tog dana kada je bio štrajk. I Tog dana, naravno. Da li I kada je kasnije? bilo- da. Samo sekund. Tad je bila plata pre neki dan, prvo bilo. Prvo Gdje je bilo. obećanje, gdje je Prvo obećanje, reci. gdje je obećanje koje smo Zašto? tada, ja imam i snimak gospodina Važno. Javana Dinkića gdje obećava 11.000 minimalac iz Republike Srbije. To je u proceduri. To je u proceduri, to je predato. Bili Nije su- do nas, nego do vlade. Čekamo Bili su članovi Čekamo sindikata odgovor. u Beogradu na razgovoru oko toga. Od kada se Trepča zadužila tog dana, od koga se zadužila? Zašto radnicima, ulazi u milion evo ja ću toga. da vas pitam, da pitate vaše rukovodstvo, zašto dobavljači nisu na čekanju, a radnici su na čekanju? Zašto su radnici na čekanju? To su pitanja To je za koje njih ja pitanje. danas postavljam u ovom rezimeu, koja vi kao predsjednik sindikata morate da podržite. To moram ja to da pitam. To treba Vi onda podnesite odgovor Onda podnesite rukovodaca Onda rudnika. podnesite Da ja direktor. poslovodstvu kažem kome će da plati, kome ne. Ne, pitanja koje sam ja postavio ovde, Odakle trebate znam da to? postavite i da podržite, a sada ćete vidjeti koje su to A pitanja. meni su radnici prioritet. Ajde prvo da pročitamo, da vidimo o čemu se radi, pa onda Ajde. secite mače, može tako? Nećemo način rečima, ajde. Reči, može tako? Može. Prvo skoči pa reci hop, Ajde. može tako. Može kako može. Evo ovako, što se tiče rezimea, sastavljen je od 25 tačaka. Javna nabavka online, tužbe, dobavljači, izvođači radova, kupac Metal, Chemical, Šabac, sindikat poslovanje plus 1%, rotacija, nekretnine, socijalna pomoć decembra 2020. godine, koja je obustavljena, imamo i spisak u rezimeu B, možete da vidite 211 radnika koji traže šporetna drva, koji traže frezu ili kravu, 211 radnika, više od 10% Trepčinog giganta koji ima preko 20 miliona evra godišnjeg prihoda je na socijali. Kako to, gospodine Lekiću? Ta pitanja ćemo zajedno i vi i ja da postavimo rukovodstvo. Slažete se? Ne slažete se? Ne, s tobom ne, a Ne sa mnom. sam ću da postavim pitanje. Hoćete, u redu, ne morate samo da se složite ni od čega. Složite se oko pitanja, može tako? Otpremnina 2017. godine, struja i račun od 2009. do 2011. godine. Prva linija odbrane... Kakve veze ima otpremnina sada sa nama? Da. To sa Trepčom ima veze. Da, to sa Trepčom ima. Otpremnina sa Trepčom ima veze. Dakle, vi, samo sekund, ovdje imam 25 tačaka, ne tiču se svih 25 tačaka A ne, nego su uvrstili su Jeste li otpremninu. predstavnik sindikata ili predstavnik, ja vas pitam, sada hoću da kažete, Pa jeste li predstavnik sindikata. sindikata ili predstavnik Sindikata. menadžmenta? I ko je hteo da ode i ko je hteo od radnika da uzme otpremninu, uzme Naravno, dobro. navešćemo i sve to. Ja pričam o tačkama koje ćemo razraditi sada. Može. Jel tako? Zašto skačete ono kao po parenu?
Rekli smo skoči pa reci hop. Možemo li tako? Ajde. Od preminja 2017. Struja 2009. do 2011. Prva linija odbrane direktora Jovana Dinkića Bucka, Ljubomir Marić, Srđan Drobnjaković, Ranko Đokić, Dragan Milenković, Dejan Krstić, Krsto Milić. Starost menadžmenta. Nepotizam. Slučajevi poginuli Rudar Pavlović Nebojša, plač rudara. 16. tačka, Zvečanska Šilera. 17. tačka, prevoz i hrana 38 evra od 2000-te po radniku, oduzimanje po radniku. To je vraćeno, to sad više ne plaća. Od kada? Od juče? Ne, Kad sam sazvao ne, konferenciju ne, da bi ne. me se umililo? Od 2008. ili 9. sad nemojte da... Otvaram Pandorinu kutiju. A nema Pandorinu Gazi. kutiju, to ste vi izmislili. Gazi. 18. tačka, kosovski medij. 19. tačka, voda, paušal. 20. tačka, tender šljake, poklon SPC od 2006. do 2012. 21. štrajk rudara. 22. kredit od Republike Srbije 2008. do 2017. godine. 23. Zašto tačka. kredit uzor? Sad vidjet ćete. Ovako, stićemo, proći ćemo, naravno. Telefoni i službena vozila. 24. poslovanje, zadnjih 20 godina budžeti, evropske donacije, Republika Srbija, sopstvena proizvodnja i prihodi od rudarsko-meteorološkog hemijskog kombinata Trepče. 25. politika SPS, DSS, SNS. Idemo dalje. Javna nabavka online. Nekada objavljivanje u jedinstvu, jednom mediju, godinama od nazad više ne. Potpisivanje tendera za obnovu građe predviđeno 16.11.2021. Isti tender je bio 27.5.2021. godine koje je dobila firma, tek osnovana firma, Andrije Stanić IB za 325.000 evra i sada ga dobija firma Kosvik, čiji je vlasnik Branko Prodanović, kome je Andrija Stanić najbolji drug. Novi tender je ukupne vrednosti 498.000 evra. Ukupno skoro 800 i nešto hiljade evra. Izvor e-prokurini. Nikad u istoriji Trepčine nabavke nije se dešavalo da se s 2 puta u toku godine, u ovom slučaju čak za 6 mjeseci nabavlje građa, iako je prva količina obzirom na dinamiku proizvodnje dovoljna bar za 1,5 godina. Za ovu nabavku je gospodin Trboljevac, vlasnik firme Kosovo i Metohije iz Lepsića, podneo tužbu Kosovskom sudu jer je Andrije Stanić u trenutku podnošenja ponude bio zaposlen u Trepči a firmu osnovao pred sam tender. Imate i žalbu gospodina Trboljevca u dokumentu B, koji možete i da vidite. Pa imamo, raspisan je tender za izvođače radova za otkopavanje u rudniku Belo Brdo, dotadašnji izvođač radova bio je Beat Srb. Reč je firmi čiji je vlasnik izvesni Dragan Pantelić iz Leška, za koga u Lešku niko nikad nije čuo ni video, kome je ugovor istekao u aprilu 2021. godine i čiji su radnici nakon toga osnovali rad u radnicima Crnac i Belo Brdo. Dodela novog ugovora je predviđeno za 6.12.2021. godine. Isti izvođač je angažovan u rudniku Crnac, ovog puta pod imenom Beat Kos. U rudniku Crnacu u poslednjim mesecima 2021. godine niko od radnika ovog izvođača nije dolazio i ranije je to bilo neredovno i slabo. Ugovor potpisan na godinu dana 27.1.2021. godine ili do završetka radova. Mogu li da vam postavim pitanje kao radnik Crnca? Da li ste videli izvesnog gospodina Dragana Pantelića iz Leška ikada u Crncu? Da li znate gospodina? To je gazda firme ne ulazi u rudniku, dok znam ja. Da li znate njegove radnike? Možete li da kažete koje su? Da li znate radnike? radnike? Srbije radnici su bili tu, radili na otkup i to. Ime nekoga? A ime sad, da ja ne znam, ljudi iz Lazaraca, Loznice. On radi svoj posao, ide na otkup i ja radim Znači, svoj posao. pored vaših radnika koji idu na rotaciju, kolega... Dečko, on ne radi kao ruta. Na otkopavanje rude. Treba da znaš sistem rudnika. Zašto vi njega uzimate za primjer? On je gost kao i vi. Pa da li ti kažeš on je rudar, nije rudar?
čovjek koji radi u rudniku, za mene je A rudar. on je Za na mene, transport rudar. za javnost je rudar. On je transport Za javnost je rudar. Svako ko uđe Pa ja nisam rudar, ja sam- svako ko uđe u rudnik je Ne, rudar. ne. I ona meni zašto Ne mogu da budem ja obslužuje rudnik, izvinjavam se, oco. rudare, znači Velika rudari razlika. su. Ne, Ne mogu da budem- ja sam pitao vas da li poznajete Ja gospodina, znam ja gazdu, ne nisam. znam. Ja ne znam ti ne. Da li je moguće da novonastalo preduzeće Andrije Stanića IB ima kapacitete da obavi posao 325.000 evra, novo osnovno? A u sukobu interesa da ne govorim, jer isti radnik Trepče na istim i sličnim poslovima u marketingu, a onda volšebno otvara firmu, dobija posao 325.000 evra i drugo, kako je moguće da se za iste potrebe raspiše i drugi tender u istoj godini, nakon nekoliko mjeseci koji je potpisan na 480.000 evra. Andrija Stanić je vjerojatno ovdje samo pod patronatom gospodina Prodanovića. Pitanje, da li je moguće da izvođač radova koji jako malo i loše radio već završi ugovor i koliko isplaće nakon nije dovršio sve radove? Ako je sve u redu, čemu žurba? Berkos je krajem 2021. godine izvođač radova u oba rudnika Belo Brdo i Crnac. Vrednost ugovora od aprila 2020. u Belom Brdu oko 480.000 evra. A u Crncu od 27.1.2021. je 1.213.000 evra. U toku ove godine 45 rudara ovog izvođača je prešlo da radi u rudnicima Crnac i Belo Brdo. Zato se ja pitam tim ljudima. Ima još? Prelazimo na tužbe. Ima mnogo. Nego sam ja Čekaj, kako sam da ja... A po čijem ste vi patronatom, ako je ovaj Stanić pod patronatom Brodanovića? Sve to nama iznosi. Juče ste bili sa austrijskim ambasadorom, tako? Dobro, da. Ali niste pod njih? Zašto politiku? Pa šta je smešno? Zašto Trepču? Ma šta je smešno? Mi se politikom Zašto ne mi se politikom ne bavimo? Samo sekund. Ovo je građanska inicijativa. Da, U redu. pa da. Interesima građana. Kad sam bio klinac, vidio sam na karabu piše sladoled, ali nisam ga lizao. A šta vam... Šta ste vi lizali? To je na vama. E. I ne znam... A šta nas to interesuje? Mi smo ovdje ispred sindikata, to su pitanja za mene. Šta ću ja, onda sačekajte da se završi konferencije, pa dođite opet ovde. Ja sam pitao samo dečka koji radi u rudniku da li je video ovog čoveka. Sačekajte, evo vaš Ja gost. čitam za medije. Evo vaš gost Aleksić, on je došao da iznese probleme rudara, tako, eto, zato smo mi ovde. Vi pričate, počeli ste o njemu... Njemu, a završavamo sa mene nešto. Samo on je čovjek izneo svoj pritisak koji se vrši na njega. Pa daj da pričamo o tome. To je naš problem. Čekajte, da li vi hoćete pljačku 21. veka da im prebacite na ovu razmiricu Kako to ovdje? paušalno govorimo pljačka, to treba se dokaže. Ali odakle To je vam rekla svi... Ja sam rekao u prvom izlaganju sam rekao da nećemo da sudimo i da budemo arabi. Da, a i kleveta je krivično. Naravno. Da. Evo ja se izvinjavam za izricanje ove, možemo da ostavimo. za izricanje reči pljačka, ali ajdemo za ove sumnjive radnje, po meni sumnjive radnje, Ali to ste To čuli u nije kafani. naše da o tome. To ste čuli u kafani. za razliku od vas. To ste Ja ne čuli u posećam kafani. toliko često kafanu kao Ali ovo. čaršijske Tako priče, da, neka... nemojte to- molim te vas, podatke, to zaista- čaršijske priče, postoje radnici koji su mi potpisom svojim dali, a imate Radnici? dokumenta. Šta radnici? Dozvolite, ovo su dokumenta.